mimo mojih očekivanja stvarno. Međutim, mi u ovoj utakmici pripremne ulazimo pod, zavisi od tog mikro ciklusa, mikrobloka nekog našeg kojeg radimo, ulazimo pod velikim ili malo manjim umorom. Tako da iz tog razloga se dešavaju te oscilacije na pripremnim utakmicama, ali su nama, trenerima, sasvim razumljive. Mi to ne zamerimo igračima. Jedino što bi im zamerili, to je da ne pokušavaju da prenesu neke stvari koje radimo na trenerima, da ne pokušavaju da ih prenesu na tim utakmicama. Sad, kako će to da izgleda, da li će da uspe svaka put akcija ili neće da uspe, to je manje bitno. Bitno je da oni pokušavaju to da prenose na teren i svakako da daju sve od sebe, to je najbitnija stvar. Po tim jakim umorom, normalno mi smo u sred priprema, normalno da postoji velika doza umora kod igrača i da je koncentracija na niskom nivou i s te koncentracije slabe se javljaju i greške, ali ponavljam, jako je bitno da oni daju sve od sebe, da stvari koje radimo na trenizima probaju da prenesu na utakmicu, da daju samo sve od sebe. U jučerašnjoj utakmici to je funkcionisalo mimo naših očekivanja, da budem realan, i mislimo da, sad ću biti malo onako neskroman, 0-3 je bio mali rezultat. Stvarno je trebalo da bude dosta ubedljivije u našu korist. No, uopšte ne umanjavam kvalitet Radničkog iz Niša, superligaša. Oni su imali kombinovanu postavu i par igrača na probi i verovatno su ušli u utakmicu sa velikom dozom podcenjivanja prema Piroćancima i tako završilo se kako se završilo. Očekuje nas sad, danas u momci odradili jedan trening oporavka, imaju do popodne slobodno i sutra i preko sutra ulaze opet u jak ritam i jako imamo zvaničnu utakmicu u kupu. Dva dana po dva treninga jaka i pod jakim umorom sigurno ulaze u kupu utakmicu, računajući da se mi spremamo pre svega za prvenstvene okršaje i zato ćemo da završimo te cikluse koji su nam neophodni za prvenstvo, a računamo da ipak protivnik u kupu nije to kvaliteta da bi mogao da nam napravi neke probleme i jako smo pod velikim umorom. Dakle, u nedelju nas očekuje Podvis, ja mislim, Kolina Knjaževca, kup utakmica. Imali smo dogovoreno sa Trajalom, jedna lakša utakmica, dupli program i prvi tim je Mladinci, međutim, oni su juče otkazali gostovanje i sekretar kluba trenutno traži protivnika za 3. avgust. Za sad je upražen termin, još nemamo protivnika.